Jeste dok je bio mlađi, a to je takav rad crnački da to nije normalno. Ja nisam video nikad u svojoj karijeri igrača koji je toliko vremena provodio šutirajući. U početku ja sam ga pratio, ali on ima školu u 8 sati. Ja moram da dođem tamo u 15 do 7 i da mu vraćam lopte do 15 do 8 i onda on brzo, onako znojav, ne istušira se, ide u školu. Meni je to bilo rano, ja sam to uradio, ne znam, 10 puta, više nisam mogao. Onda je on davo pesto dinara nekom klincu da mu vraća lopte da dođe u to vreme i tako je. Ja priznajem da sam odustao. To nije trenerski, nije pedagoški, ali nisam više mogao.